Treće mesto zauzela je Jana Stanisavljević, 6 godina. Čestitamo. Dođi Jana ovde, dođi. Jel može da se popne? Polako samo. Drugo mesto, Željka Popović, 9 godina. Jana, okreni se. Tako. Tu je, dajte ispred. Jana, stani iza broja. Iza broja. E, tako da se vidi. Izvolite. Ona je preklopi diploma. Stani je sad. Luna, kaži šta dobijaju. Loptu, medalju i diplomu. I prvo mesto osvojila je Mina Jovanović, 9 godina. I to najmlađe. Aha. Svi oni koji su danas bili najbolji, ne, da, tako je, dobit će diplomu, medalju i loptu. A sada će naši najmlađi učesnici danas, Milica i Dragana Todorović, dobiti diplome i lopte. Čestitamo i njima. Bravo. Neka stanu tu ispred njih. Miroslava, tu neka stanu isto. Tamo stanite, deco. Tako. Pitao sam gde. I okrenite se. Okrenite se.